gledalci, dobro nam došli u poslednju radnu nedelju kada ćemo ispratiti 2023. godinu. Ostalo je još samo 4 dana do početka nove godine. Navikli smo da su naše zvezde uvek vredne, a posebno tokom meseca decembra kada su novogodišnja snimanja u toku. Upravo na jednom takvom snimanju sreli smo i Lepu Brenu, Nedu Kraden i Sašu Matića. Meni je 2023. bila jedna od najuspešnijih mojih godina, bogato i više nego 50 godina dugoj karijere. Ako vam to kažem, to mislim iskreno, jer posle one korone, one abstinencije, nerada, tuge, jada, raznoraznih izolacija i ne znam nija čega, konačno smo počeli da se družimo, naravno i koncerti, ali i susreti s prijateljima, rodbinom, putovanja i tako dalje. Sve ono što je normalan život. Znači, back to real life. Upamtit ću je po tome da sam mnogo radio, da sam mnogo koncerata imao i upamtit ću je po tome da se sve vratilo nekako na staro. Posle svih onih korona i raznoraznih stvari koje su nam se izdešavalo, nekako se vratilo sve u normalu. Kod mene postoji jedan faktor trajanja, nekako radosti, najsrećnija sam u životu zato što još uvek spadam u osobu koju ljudi vole rado da vide i da čuju u svojim domovima, na svim najlepšim slavljima, tako da je nekako moj životni zadatak prosto, ta neka moja karma, potpuno je sada došla u neki balans. Ja verujem da sam osoba koja usrećujem ljude i prosto uživam u svemu tome. Kog svetski poznatog frajera biste cvrknuli Vranjiđe Roći? Da li to neko George Clooney ili Brad Pitt ili... Pa to ti kažem, nisu loši. Ne bi ništa imala protiv. Pomenuli ste stvari u kojima da ljudi treba da uživaju i da cene, a čemu bi uživali? Pa evo da vam kažem, sad se približava ta ponoć, novogodišnja noć i tako dalje i kao, šta ćeš poželiti u ponoć? Koga da poljubiš? Prvo poljubiš svoje te najbliže koji su tu. Su to muzičari, saradnici, kolege, organizatori, nije bitno. Bitno je da si u ljubavi sa svojim okruženjem, da nisi u zavadu, da nisi na nekoj ratnoj nozi, tako? Dakle, opet kažem, uživati u trenutku. Drugo, slušajte, ponoć novogodišnja je relativna stvar, to je stvar konvencije. Za neke druge narode ta ponoć nije kad je kod nas ponoć, je li tako? Ne znam, za Kineze, za Jevreje i tako dalje, da. Znači, vi možete sebe ponoć organizovati kad god hoćete. Nađete neku dobru, lijepu osobu, napravite neku dobru večericu, neku flašu vina ili malo šampanjca. Šta ješ bolje? A da li su se možda spletne utisci iz Zagreba sa koncerta Aleksandra Vučića? Pa, da vam kažem nešto, taj njen, cijela ta priča oko Aleksandre je nešto što smo, naravno, porodično pomno pratili. Ja znam koliko su Filip i ona radili jednostavno na njenom upgrade-ovanju svake godine, sa njenom interpretacijom, sa njenim stylingom, ona je prosto došla u jednu, kako vam kažem, došla u jednu poziciju gde kada dođete u prvi tim Real Madrida i kada imate celu tu ekipu oko sebe, ako ste toliko pametni i toliko talentovani kao što ona jeste, onda je rezultat zaista i lep i divan i fascinantan. Mene kao nekog koji je prošao istu tu celu priču,
prosto sam na neki način srećna, ali isto tako sam veoma svesna koliko je to teško i naporno. Ja mislim da je to fantastičan uspeh. Ja ne znam šta tu treba da se oduzme ili doda, to je zaista jedan fenomenalan uspeh. Ja samo mogu jednoj mladoj osobi koja je nedavno počela karijeru, nedavno u smislu, nema neko sad decenijsko iskustvo, ali u svakom slučaju njoj i njenom timu od srca iskrene čestitke. Pa sad, ko se tu zabrinuo i zbog čega, ne bih da komentarišem. Ne, nego neki kažu kao to je samo trenutak, pitanje je da li će trajati, teško je kao trajati, a neki kažu svaka je čast kao ovi pa dobro, polako da vam kažem, polako, ovo je fantastičan start i više nego fantastičan. Ne bih ja da se sad prognozira kako će biti nastavak karijere, ali sigurno ona i njen tim znaju izuzetno dobro kako se radi posao. Tako da možeš samo da čestitaš i njima, njoj prije svega i celom tom njenom timu, prije svega Filipu i kompozitorima, tekstopiscima, producentima. Svaka neka nova, mlada, pametna žena koja se pojavi, ja zaista mogu o tome da pričam zato što sam nekako to doživjela apsolutno u svojoj karijeri. Ili žele da vas stavi neko pod svoj, da budete njegova i da taj neko upravlja. Nije to menadžer, to je neko ko zna da ste vi zlatna koka, zna da ste vi jedna osoba koja je pametna, racionalna, koja ide napred, koja zna šta je dobro, šta je loše. Ili nekako da vas ograniče, znate, da budu destruktivni prema vama, prema vašoj mladosti, prema vašoj lepoti, prema vašem uspehu. U svim tim situacijama treba biti izuzetno, mislim, pametan, nekako mudar. Ne treba biti ničiji, treba biti u stvari samo svoj. U mojoj nekoj situaciji ja sam odlučila da budem zaista samo svoja. Ja sam odlučila da nešto, veoma mlada sam odlučila da ne budem ničija i da napravim jedan ozbiljan tim oko sebe, da vidim šta ja to mogu da uradim. Jer uvijek je neka mlada, lepa i zgodna devojka, uvijek je pitanje koju je sponsor, ko je pomaže, čija je ona devojka, ko je to platio, ko je to kupio. Ja sam eto platila i kupila sve sebi sama. Žela sam da budem vrlo samostalna, jesam u tome uspela, ali moram da vam kažem da svaki uspeh, nije bitno da li ste pevačica, vi možda rodite četvoro dece, pa to četvoro dece treba i školovati, ili vodite neku firmu, ili vodite neki butik, mislim, sve je teško ako imate zaista dobar rezultat. Recini, jel postojiš neke dobroće budoštine koje vi radite, ono kad ste na nekim nastupima preko, ili nešto da se zezate, da se pije, da se prosto neke anegdote, da kažemo, da nam izmećaš? Pa znaš šta, svašta se mislim nešto lepo dešava, ali na primjer, Đani jednom prilikom, ne znam, nečija promocija je bila, zaboravio sam, nije važno. I sad ja ulazim na promociju, kaže on meni, gde si deki? A njegov brat se zove Neško. Ja kažem, gde si Neško? Kako ste reagovali na odluku vašeg zeta da vam posvetite tetovažu? Ja sam bila šokirana, iznenađena. Stvarno, to je gest koji ni u snu nisam mislila da će da uradi. Ja sam već objasnila da je to jedan izraz poštovanja, beskrajne zahvalnosti jer sam mu nešto pomogla zdravstveno da ga odvedem na pravo mjesto za njegov taj problem koji je imao sa očima i tako. I u znak zahvalnosti on je istetovirao, eto moje ime, ja ne znam pravo da vam kažem, ja ne znam nijednog zeta da je to uradio, pa sama ta činjenica mi je vredna poštovanja, ljubavi, ali mi inače se dobro slažemo, svi smo jedni za druge tu, šta god treba, koliko god ko može pomaže, ali bitno je da znaš, sjednemo, popijemo čašu vina, zajedno nazdravimo i to je vrednije od bilo čega drugog. Kako ste vi uvek
tako pozitivni. Evo sad vas gledamo malo pre na sceni, dok smo snimali pokrivalice kao vojnik ste. Uvijek imate neku dobru energiju i uvijek širite tu dobru energiju. Pa, ja mislim da sam to ja i da tu ne postoji... Pa, ste, to nije gluma, znate, da sad dobijete ulogu. Ja sam prosto, na sceni sam tako, srećna, vesela, prosto uđem u ceo taj tekst. Drugo, znate kako, čovek je jako svestan u mojim godinama šta znači trajanje. Trajanje je najozbiljnija kategorija jednog kvaliteta. Jedno sam srećna što trajem, srećna sam što ću ove godine, evo, u 12 sati da pozdravim sve gledalce RTS-a i to je dovoljno razlog, eto, da budem srećna na sceni. Radim posao koji volim, posvećena sam tome, nema tu puno nikakvih, nekih velikih tajni. Kada si se pojavio sa suprugom i sa čerkom na rođendanu čerke Ace Pejovića, svi komentari su bili još te lepa čerka Saše Mamića, kako je izrasla u lepoticu, kako je... Jer ti sad malo kao otac onako, ipak je ona sad već i, da kažemo, ona na neki način odrasla devojka, još uvijek i dete, ali na neki način odrasla. Znaš šta? Ona strahuješ i to? Ma ne, kako? Umeju one da se čuvaju, ovaj, to... Nije to, ništa problem, samo što... Ovaj, to je muka bila da da ona priđe tu. Ne vole one da se eksponiraju ni u medijima, ni pred novinarima, a ja volim što one to ne vole. Ja da. Zašto? Ajde, kako je od upoznavanja Zeta? Ma kako? Zašto? Zašto? Ono je kao je prvi put ono, da poznaš neko, pa kao šta ćeš da ga pitaš, iz koje porodice? Zele, ima još vremena, pogotovo za ovu mlađu. Ja da. A kakvog Zeta priželjkuješ? Pa joj, to nemojte mene to da pitati. Prvo, ja ne pričam o tom privatnom životu, a drugo, svaki, to je apsolutno njen izbor i ako je ona srećna, ja ću to poštovati. Meni sad ti deluješ da uopšte nisi strogo. Ma nisam. Da si nekako ono... Ma nemam ja ni vremena da budem. I strogo. To se žena bavi i ima. Aha, znači... Onaj... Ja sam rekao kod Ognjena Ramičića da sam se ja bavio njima, možda bi završilo popravnom domu. Kad? A jel umeš ona da vikli na tebe nekada? A? Ovisi to, ona da kaže, alo? A znaš šta je sreća, što se ja ni jači nisam plašio, razumiješ tako da je... A što je tako? Pa naravno. Bravo, stale, legenda si. Pevačica Aleksandra Mladenović nedavno se uselila u stan kakav je oduvek priželjkivala. Njen prijatelj, poznati frizer Stevan Radivojević, od početka je bio upućen u sve i njih dvoje sve više vremena provode zajedno. Otišli su čak i u kinesku radnju, pretpostavljamo kako bi Aleksandra odabrala novogodišnje ukrase za svoj dom. Napravili su šalu sa radnicima gde je Stevan pokušao da spoji pevačicu i dečka koji je radio za kasu. Ovaj video slatko je nasmejao Aleksandrine pratioce, ali naravno i sve koji su se našli u radnju. Pevačica Katarina Grujić ne krije koliko joj teško pada razdvojenost od supruga fudbalera Nemanje Gobeljića, koji se zbog posla preselio u Atinu. Nedavno je proslavila ćerkin drugi rođendan bez njega, ali na snimku koji je Kaća podelila vidimo da je fudbaler došao u Beograd i da uživa sa svojim princezama. Možemo vidjeti i kako Kaća i njena naslednica provode vreme kada su same. Pevačica svaki slobodan trenutak koristi da bude sa ćerkicom, a planiraju i put u Atinu. Ana Kokić, koja se odnedavno oprobala u ulozi voditeljke, pohvalila se svojim pratiocima još jednom medaljom koju je osvojila jedna od njenih ćerki. Da se prisetimo, Ana ima dve devojčice iz braka sa vaterpolistom Nikolom Rađenom i obe su od oca nasledile sportski duh, ali kako vidimo i visinu. Obe su prestigle Anu, pa se ona i sama često šali na svoj račun. Inače, Rađen se nakon razvoda ponovo oženio pevačicom sa kojom je nedavno dobio sina. Starleta Ana Korać u jeku priča o njenom razvodu svojim pratiocima prenela je prazničnu čaroliju iz svog doma. Reklo bi se da Ana ni malo ne pati nakon raskida dugogodišnjeg ljubavnog odnosa sa moćnim biznismenom, već uživa u svakom trenutku.
Nakon što je skijala na Kopaoniku sa prijateljima, vratila se u svoj luksuzni stan, koji je sada već bivši suprug kupio upravo njoj. Hvala vam na pažnji, poštovani gledalci. Nadam se da ste uživali. A mi se vidimo već sutra kada je na planu novi WhatsApp. Naravno, ostanite uz program Red televizije, slušajte Red radio i čitajte Red portal. Vidimo se!